Igrati Half-Life horror igricu, akcijsku horror igricu, vozili smo se tamo u nekom vlaku. To je bilo totalno nebitno. I sad, to sam isto snimio, ali to neću staviti na YouTube. Tako da idemo igrati. Ovaj tu kompjuter je predobar i ja ovakav kompjuter da imam. I tipkovnicu još bolja. Tako da čovječe, vidimo se mi sljedećeg puta. Aj bo. Znači odmah krećemo, nemamo šta stajati, idemo na... Čekaj, nisam ni pročitao. A idemo na plavu. Ja volim plavu boju, meni je plava boja najdraža. Ok, idemo ovako. Jer sam već išao na crveno i sve sam to snimio. Ok. Aha, znači to ne mogu još proći. Ok, onda idemo. Ostaje samo jedna boja. A tu je ovo, tu. Ok, idemo. Šta je ovdje? Šta se dešava, prijatelju moj? Nešto je sve bijelo. O, ti uzmeš sok, mogu ja uzeti? Sad kad izađe, zamisli izađe. Neće, nije toliko baš pametna igrica. A ovdje? A vidim da se može kliknuti. Sad ako izađe, najbolja igrica na svijetu. Neće, znao sam. Idemo na ovo tu. Šta nam tu kaže? Onaj lik mi je jedan rekao da uzmemo dijelo, mogu ući. Vidite, noge nečije. Push pauza. Ovo je neka voda. Mogu prat noge, to je sigurno zato. Što? O, vidi. Pozdrav. Sad smo u nekom odijelu. Da, i sad se trebamo vratiti na ono plavo. Da bi nam otvorili vrata. Ko što mi je sad rekao ovaj tip jedan. Gdje je sad to? Bože, izgubio sam se totalno, već sam se izgubio, prijatelju, već. Pozdrav i tebi. Eto vidiš, sad doš prihvatit, a? Šta gledaš? Sve kad ga nešto napadne. Ajde. Ulazi. Pratimo ovo plavo, još uvijek šta kaže. Black Mesa, dobro. Evo sam vidio kad sam vozio se s vlakom. Tu će nešto biti bitno. Ok, ajmo. Ček da vidimo šta ima tu. To valjda vodi okolo, ja mislim. Da, vodi okolo, tam povratim. Idemo, dakle... Aj čao. Kako da... Bože, brže idem sa stepenica nek što idem sa liftu. Znači sa liftom uopće onda. Ovo je neki podzemni dio, šta je ovo, neka tajna soba. Ja ne znam gdje se mi nalazimo, koju ovo priču ima, nemam pojma. Samo su se stvorili u jednom vlaku, vozili se i onda smo došli ovdje i to je to. Šta je neko ulje, šta je ovo? Ne znam. Stvar ne znam. Šta, control room. Ako ne znate što znači Half-Life, to vam je kao, na hrvatskom je to naše prevedeno pola života. Sad nam se da vi ovo nešto čujete, ja čujem. Sad ove budale nešto pričaju o nekom. Ali tu sad ne ima ništa. Može mi neko pomoći? Ti što imaš dobru facu, alo, možeš mi ti pomoći, sad će sa F upalim svjetlo. I kako oči lik ima? Bože, na opačke moći. Ajde, možeš ti otvoriti. Ajde, nek neko otvori. Ostaje više, smo sve neka zbunjena. Vi su neki zbunjeni ljudi. Meni su baš ne čine ovi normalni. A pitaj Boga da li sam ja normalna. U ovoj igri normalna. Šta piše ovdje? Control room. Pa dobro, tam sam to isto pročitao, Bože svijet. Šta ovdje neke... Mali... Šta? Šta bi? Već je ovo neki problem. Šta se dešava? Nebitno, ja neću ove tu sad slušat, otvori ova vrata. Da, stisnem za dole i lift mi ode gore, pa da. Ajmo. Znači, ne određujem ja. Ja sam kliknem me i onda gdje me odvede, gore ili dole. Ajmo sada, idemo u The Lab. To fora zvuči, The Lab. Ajmo, ulaz vam. I sad se ništa čudno nije dogodilo. Što kažeš? Čekaj, ja ću se ipak magnuti jer bojim se pošto ovi sad stoje nasred.
ovoga. Vidite tu oko ovo za tračnice, znate. Ja mislim da će proletit neki vlak. 100%, ja sam siguran. Neće, sam čovjek prelaz preko, pa ako mene zgazi i njih. Da neću zapravo, neću da me zgazi vlak, nisam ni save napravio. Da, ajde, molim vas, možete me pustiti. Šta posao? Da, sad pričam nešto tako tam stranima. Okej. A nije najviše vlak. Možda na kuću. A hoćete vi ući? Nećete, vi ćete gledat, a? Dobro. Kaže da se popnem gore. Mislim na ovo. Ček da prvo vidimo. Kako fora sve izgleda. Dobro, idemo tu i sad ćemo se popiti gore, pa ćemo vidjeti šta se radi. Kako je plakno gore crno. Ne može ni svjetlo zaprijeti, ne vidi se. Okej, šta dalje? Sad trebam tu nešto stisati, a? Tu trebam ja. Ček, rekao je da se popnem gore, sad. Šta ja tu trebam? Ko zna? Vidi. Mislim, imam neki osjećaj da će ovo biti loše sad. Imam neki taki osjećaj. Šta? Idem ja dolu. Vidim što će biti. O ne, udar će me struja, ne! Znaš šta, ja ne bi ovo, ja bježim. Jao. Hoće da sad odem dole. I šta sad? Šta je ovo? Ne! Vidim već tu nešto struja kao. Sad će me puknuti. Što je kao izvodi? Wow. Ništa se ne dešava, ali onako čudesno je, lijepo i čudesno. Ovo ću inače ići u dijelove, to nek se zna, koji svaki put. Jer me igrica zainteresirala totalno. Šta bi sad, što da ja radim? Da uđem u ovaj kavez, znam kako. Ovo to ne svijeti. Kaže da gurnem ovo tu čudo. Prema ovome. Okej. Kako ti kažeš. Okej, bježim. Pa šta god da bude. Jao, mrš! Gdje da sklonim ovo? Jao. Govno te mačko, pojelo šta ste me uvali, otvori vrata ova, brzo, otvori vrata! Šta upada? Šta je ovo? Šta bi? To sad? Šta bi ovo? Što se dešava? Okej. Što se dešava? Okej. Vi ste dobri. Okej. O, dobro je, ja rekao nešto će da mi sad biti. Nešto sam krivo napravio. Okej, ovo je totalno srušeno sad. Mi smo svi mrtvi. Vidio, mrtav je. Šta ste me uvali to? Joj, debili neki, a. Kako da izađem? Možda trebam i ja sad ovo tu. Što trebam ja sad? Što se otvorite ova vrata? Ne, ja. Čekaj. Aha, okej. To, otvori se. Evo ga. Oživljaš. Ajde, ako ga uspije oživiti svaka čast. Čekat ćemo neke 2 minute pa da vidimo ako ga uspije oživiti, to je najbolja igrica ikad.
Čuo sam da kad možete stisnuti onda vas ovaj prati. Ovaj policajac. Vidi se da je živ malo onak. A usta na usta, ništa, a? Kaj budalo. Neće. Šta znači buđići? Ovo je najbolje igrica, znaš šta? Čovječe, prati me, ajde. Security, prati me. Ajde, dođi vamo. Brzo dođi. Jo! Govedo jedno. Imamo šta tu iza? Nema. Idem sam kad ti već nećeš. Pusti mi se, idemo gore. Sad dođemo ovdje, da vidimo šta se radi kod vas. Pa vama se ovo nešto razbilo. Šta god vam se razbilo loše, ja. Uj, ti majko moja mila. Ružan si ko moja baba. Čuo sam da ovi mali su jako loši i strašni i čine se baš strašni. Ali mene možeš ništa s tim u toj kapsuli govno jedno. Okej, morate mi pomoći da otvorim moja vrata. Nadam se da će mi pomoći. Ej ti, please pomozi mi. Da, možeš pomoći, please. Ajde, please. Šta se bojiš više da su i zatvorene? To te ja pitam, ajde. Please pomozi, ajde. Jer ovo mene neće izgleda. Ajde idemo. Brate mili, evo, otvor vrata ovo, molim te. Ok, malo sam se zeznula. Ljudi, tu ćemo zaustaviti snimak. Čini se već počinje biti malo napeto, tako da nećemo raditi u dijelove. Idemo sada load save game. Save. Saveali smo igricu, tako da ljudi, mislim u sljedećeg puta i čao.